Divan sunčan dan i čarenilo najlepšeg cveća podsjećaju nas na skori dolazak proljeća, ali i na praznik, Međunarodni dan žena. Obeležava se u znak sećanja na dan kada su žene u Čikagu pobunom zatražile socijalnu i ekonomsku ravnopravnost. Iako je u poslednjih deceniju dve više osporavan kao praznik, u susret 8. martu cvećare su pune najlepših buketa i saksijskog cveća, a prodavnice raznih suvenira i poklona namenjenih damama. Ovom prilikom upitali smo stanovnice Šida da li je ovaj praznik očuvao svoj značaj. Malo gubi smisao. Prije se to daleko više i slavilo i u firmama i kući uopšte. Sad, ali kao da nema ni sveta. Ja se nadam da se uvažava, da je još uvijek ostalo kao i nekad. Niko ne pridona, ne obraća pažnju jedne na druge, znači da se manje i manje je. Da gubi smisao kao dan žena. To je da. Nema više ko prije, nema sam para, nema ni praznika. Baš kao što su i naše sagovornice kazale, poštovanjem bi trebalo da bude ispunjen svaki dan, a 8. marta dovoljan je simboličan znak pažnje. Da se česi da pa makar jedan svetić. Meni je to sasvim dovoljno. Ne treba puno para, ali treba neko pažnja. Pažnja, da. Upravo sam to misla reći. Kao je obično ono cveće, to je jedan lep znak pažnje, to je najbitnije, mislim. Mislim da je dovoljna i pažnja u ovom slučaju, pošto toga nemamo. Može i cvetić neki, naravno. Hvala. Bitna je pažnja, a poklon je bitan, koliko je velik ili mali. Dovoljno je da bude dobar, da pruži ljubav na svaki način. U susret ovom prazniku u Šidnu će biti organizovane brojne zabave i koncerti.